želim da vas pozdravim ispred Gradske uprave grada Beograda, Saveta za bezbednost saobraćaja i Sekretarijata za saobraćaj. Ja sam inače zaposlena u Sekretarijatu. Sada ćete pogledati predstavu Motori, koja je nama bila preventivno-promotivna aktivnost za tinejdžere. Na 17 gradskih opština, oko 2000 osnovaca srednjoškolaca. Gledali smo da to budu ipak srednjoškolci, da bismo pogodili pravu ciljnu grupu. Je pogledalo predstavu, imali smo jako lepe reakcije posle toga. I još samo da vam kažem da su pravi glumci, da je tekst i rešenju predstave radio mladi umetnik, odnosno reditelj, Patrik Lazić. Izvolite, izvolite. Predstavi glume, glumci Dragan Sekulić i Milan Zarić. Predstava traje oko 45 minuta i tema je lepa. Nadamo se da ćete imati taj utisak. I samo da napomenem da je malo u improvizovanim uslovima se dešava, pa eto sad da imate i tu informaciju, da ne mislite da je nešto pogrešno urađeno ili tako nešto. Uživajte. Što kažete? Rasprava je guma, posle. Posle, posle, ali morate da se prijavite kod mene. Su to zimski? Ne, pa to to. Čuvaš stražu. Brate, što svaki put ja moram da čuvam stražu, a? Pa, verovatno zato što ne znaš kako se obija prozor. Pa dobro, mogu bar da pokušam. E, sledeći put ćeš ti ovaj put ja... Dobro, brate, slušaj, gledaj se ti ovo kako stoja. Znam te kako put ćeš ti. Ma nije to nikad ću problem za to. Reći, mogu ti sad. Ajde. Požuri. E, brate, ali ćeš da kažeš Milici da sam ja obio prozor, a? Gurni, to je ispod i cip. Aleksa, koliko ti treba? Brate, pokušavam, a neće! Pazi da ne cimneš prejako i da ne razbiješ. Brate, šta ako je neko vidio? Brate, brate, ulazi u čovječe, šta ako je neko vidio? Ma, niko nije vidio. Pozvao policiju. Vidiš da nema žive duše oko. A unutra? Koliko puta treba da ti kažem? Otputovali su onaj dan. Mrkli mrak je od tada. Znam, bre, ljude. Polazi. Dvojice znam gde buržuj drža pare, onda si to ti! A ti kako se provaljuje, a? Jer te Ćale nije naučio ništa o životu van stakle. Prestani više s mojim Ćaletom, da? Trpaj u ranac sve što nađeš. Čega sve ovde ima? Vidi ovo! TV je veće nego cijela moja soba! Uuu, vidi muzičku liniju! Ali sad dođi negdje što ovo brzo!
znam, imam to kod kuće. Ali najnovi! Brate, pusti me da tražim ono pošto smo došli, kapiraš? Čemu tolika žurba? Kad smo već ovde, možemo malo i da uživamo. Brate, nijemamo mnogo vremena, vidjet će nas neko čovjek. Što si toliki paničar? Ništa paničar. Kuća paniča pored šume. Nema nikog. Samo lopovi. I mi, brate. Pa to sam i mislio. Ma brate, nismo mi lopovi, čoveče. Mislim, samo zezao, mi to nećemo nikad više, kapiš? Šta se cimaš odmah? Što? Mislio sam da si navikao da tebi i Ćale tu govore da ste lopovi. Dobro, prestani više zvonči. I znaš šta, uostalom, ako sam ja lopov, onda si i ti. Okej. I onako smo ti i ja više kao Peter Pan. Mi krademo od bogatih zato što smo trenutno siromašni. Glupci, brate, to je Robin Hood. Mene ti Robin Hood. Brate, je li danas sreda? Jeste, što? Pa vidiš sam pijona! Čoveče, ne misliš me da ovde, da gledam? Šta fali? Što, što? Dođi. Ja sam stigao 5 do 5, ispečenjece 15 do 5, dvoj. Gde ti sam stigao? Master, majmune! Hajde, čoveče. Good job, my kid here. Getting away from Australia Junior. We stand by me. Izveli samo 500 u celom svetu. Znam, ja sam ti to rekao. Jesi mi ti to rekao, ja sam to čitao. Gde si ti to čitao, majke, gde ću ti? Pazi, brate, zamisli nas dvojicu na ovom motoru, a? Brate, a ćeš da kažeš Milici da sam sedeo na ovom motoru, a? Prestani više da smaraš sa tu Milicu manekinku. Što? Ti si totalno vanje religije, fali ti jedno 20 cm za nju. Brate, sad će da vidiš ko... Ali sine, idiote! Šta je bilo? Beži, beži, beži. Šta je to bilo? Šta ćemo sad? Samo ostane mira. Kako da ostane mira? Bogle, koliko dupila, ne može usta da zatvori od zuba. Smiri glas, sad si baš ga još više. Brate, ne znam. Nekaj, hoće da idem u stranu. Ti si dobar pas. Mi smo tvoji drugari. Tako je, brati, gledao sam onaj dokumentarac o Ratvajlenima, znaš kako se zove? Najopasniji pas na svetu, e. Kuku, kuku, kuku. Kuku, kuku, kuku. Nećeš mi odnesti ruku. Hvataj, hvataj, hvataj. Štapić ti me, hvataj sad! Ćale ga čuva kao endemsku bilju. Da, Pajić misli da je u pitanju otmica, odnosno da ga citiram. Ima mnogo onih koji žele zlo meni i mojoj karijeri, ako me razumeš. Ma, pazi šta ti kažem. Mari je nestao,
A kad ugladni i kad shvati da nemaju svi kuću sa dva Mercedesa u dvorištu, vratit će se. Da. Ali na nama je da ih nađemo obojicu što pre. Za naše dobro. Obojicu? Da. Sa njim je, verovo ili ne, mali Vukašin. Ko to bi? Znaš, pre onaj klinac što živi sa majkom na periferiji grada. Pre godinu dana su skupljali pare da im poprave ovaj... A za krov? Krov, da, evo vidiš. Premalo je ovo mesto da bi jedan takav mangu prošao neopaženo. Godinu dana je bio popravno, problematično da je to čak bio. Znači, našli su se. Jedan u blatu, a drugi u zlatu. Da. Poznaju se tek nekoliko nedelja od početka škole. Pajeću nije ni malo drago da se njegovo dete druži sa tako kako on kaže nekim ološem. U svakom slučaju, bolje da ih nađemo pre nego što se sami vrate. Bolje za njih, a i za naše plate. Možda se tatica otvori u deli koji dinar i nama sirotinji. Ništa, preostaje da pozovemo mamu tog klinca pa da zvanično prijavimo nestanak u evidenciju nestanak. Da, Parić je već razgovarao sa Vukašinom majkom. Kaže, da li je najmanje zainteresovana i da mu ispustila slušalicu. Pa, pametna žena. Navikla žena da ti ja kažem, prijatelju mojima. Da. Dobro, šta biste da prijavite? A gde je provaljeno? U redu, najlepše vam hvala, prijatno, laku noć. Šta vi? Provala u jednoj od onih bogataških kuća na periferiji grada. Pošalji patrol. Slušaj, večeras idemo ti i ja, a? Mani me s tim, vište koliko je sati. Sedi tu i čuti. Noć je da se spava, a noćna smena isto za to. Čoveče, žena je rekla da je videla provalnike, dvojicu klinaca. Da, i? A šta i? Ne povezuješ? Ma, nema kuće. Što bi mali buržuj provaljivo u drugu buržujsku kuću? Ne znam, ali osjećam da tu nečeg ima, razumeš? Osjećaš ti malo Pajićeve pare koji uvek. Puna ti je fioka ovakvih slučaja, što tu decu ne tražiš? Nema dodatnog stimulansa. Kolega, jel vi to mene prozivate za nešto, jel? Nego? Samo neću da učestvujem u šlihtanju Pajiću. Vireti pertu... Dobro, ako nećeš, idem sam. Srećno. I proganja ih je! Ali oni uspevaju pobeći! Aleksa i Vukašin izvade neverovatnu akciju bežanja! Niko nije mogao da nasluti da mogu da preskoče 5, 10 metara visoku ogradu i pobegnu glavnom keru pred zubima. Ljudi moji, kakva briljantno izvedena akcija. Prekini, Aleksa, mogao je da nas izuje da samo tako. Dobro, pa sam ostao primjer. Seri, brate, usro si se u gaći, a? Čepi, udarit ću te. Nisam. Mogao sam ja i sam da se izvučim. Nego, daj da vidimo šta smo uzeli. Daj mi ranac. Koji ranac, brate? Moj ranac. Brate, odakle mi tvoj ranac? Dao sam ti moj ranac da u njega trpaš stvari. Zrati! Ne, čekaj, gdje sam da brate? Pusti, brate, čez! Normalno, ne! Nema, ne, brate, evo ponio sam neku kuticu s nakitom, a? Nije nakit, nego neki ključ. Hoćeš da tražimo ključ ili nakit? Dobra, šta si ti poneo, a? Za razliku od tebe, nešto, dok si ti bleno u Yamahu koji ćeš je nakon sledeće godine dobiti za rođendan. E, brate, glup si, ne možeš Yamahu da voziš sa 16, znaš, mislim, dobro, možda budem dobio za 18, ali viš kada je to, brate, to je tek za 3 godine, čovječ. Ovo je ključ od Yamahe.
Ti si lud. Ti si lud, bre, pa... Taj motor može... Skoro 300 km na sat i ima ubrzanje za samo... 2,3 sekunde, znam, brate, o tome ti govorim. Pa se zamisli nas dvojicu na tom motoru, a? Temperamentnom, brzom, jakom. Je li dalje pričamo o motoru ili o kjeru koji čuva taj motor? A dobro, brate, ako nećeš, ja idem sam. Rekli smo da nema odvajanja. E pa ako nema odvajanja, odvajaš sam. Šta ti odjedno? Ništa, brate, rekao si da ne budem isplanirani Aleksa i da budem malo spontan. E, budi sad ti spontan u gašenju, brate, praktično smo na obodu grada, e. Nema nigde nikoga. Kad ćeš opet imati ključ od najboljeg motora na svetu? U džepu. A? Jesi ti to malo plašiš? E, ne plašim se ja ničeg. Brate, slušaj, ne ti onda daveš, pazi. Uzmemo ranac, pokupimo motor, jedan krug ja, onda ti, onda opet ja, pa još... Dobro, i posle vratimo motor da je bio. A? A kjer? Šta ćemo sa kjerom? Brate, sad kad znamo ko je neprijatelj, sve je lakše. Stvarno znaš da voziš motor? Ali što je, ti ne znaš? Ne se ovo pita. Mislio sam da vi samo glancate motore. Vozio sam ja motor već 100 puta, učio me čar. A da uzmemo ranac, samo i to je to. A ti koja si ti? A nisam kukavica, ali previše ti si koja. Ja, šta ako se negdje slupam ili šta? Šta? Policija. Gde? Izgleda je neko pozvao policiju. Opa, čekaj, vidiš da odlaze, znači da se neće skoro... Može, ne, ne, pa, brate, slušaj. Shvati ovo kao video igru, evo. Ti i ja smo glavni likovi koji treba da dođu do motora, da ga maznu i provozaju kao GTA, kapiraš mi, to je to. Da, ali ako nešto ne krene kako treba, game over je game over. I slušaj, vjerujem, sve će biti kako treba. Malo šonja u kašine, a? E, zna se ko je ovde šonja. Ma nemoj. I to ne mislim, samo ja to misli celo deljenje. Pa dobro, to misli za tebe da si i kopile, pa? Pa za mene nisu smislili vic. Kako Aleksa ide u WC? Ta, jel sam nam ja najveći šonja? Tvoj ceo život je isplaniran. Škola, kuća, domaće učenje, pripreme za faks i tako u krug. Dobro, i šta je lošo u tome? Zato što to nije tvoj izbor. Ti nisi srećan time što trebaš da budeš isto što i čar. Da, ti kao znaš, jesam ja srećan ili nisam, a? Vidi, Aleksa, ja možda nemam sve peticu u školi kao ti. Nemaš ni jednu. Ali nisam glup da ne shvatim da tvoji roditelji prave od tebe svoju kopiju i da te drže po staklenim zvonom. Ti ni o čemu ne možeš da odlučiš sam. Polazi. E, stani. Šta je? Aj ovim putem. Kuda? Ovuda ja vodim. Ti voliš. Da što, misliš da ne umem, a? Ajde. Bili smo tamo, tamo je kjer. E, briga me, brate, ja odlučujem i idem ovim putem, kapiraš? Smiri se, ne bili. Gdje si glupa čukelo pa se uplaši, evo ja sam ovdje i ja sam tvoj. Ja bi probudit ćeš sa čukelo. Šta, šta mi, ništa, brate, ništa. Šta radiš što ne znaš ti da ga upališ? A ti kao znaš, a? Nek se pusti, meni ja ću lakše. Što bi tebi bilo lakše, jeli? Jeli, bre, šta misliš s njim? Pa ti nikad nisi ni vidio ovakav motor uživo, ja mogu da ih imam 5 ako hoću. Smiri se pre nego što krenem. Brate, ja odlazim. A moj ranac? Brate, sad ili nikad, ja krećem. Kuda ideš? Brate, ono, mislio sam da idemo pored Milicine kuće. Mislim, možda sam ja van njene lige, ali ovaj motor sigurno nije. A?
Čitao sam pre neki dan članak u novinama o nezgodama na pešačkom. Kaže, u Londonu turisti masovno ginu na pešačkom. Znaš što? Nisu navikli da je volan na suprotnoj strani, pa gledaju na pogrešnu stranu kad prelazi u ulicu. Sam isto. Pokušavam da preko lične karte stupim u kontakt sa porodicom, ali niko se ne javlja. A u Kini? Ljudima je skroz zabranjeno da prelaze ulicu. Tamo je tek posljednjih 10 godina običnim ljudima dozvoljeno da voze, pa nisu navikli ljudi da koče. Čoveče, došla je hitna. Odvezli su je u urgentni, ustanovljeni su višestruki prelomi, odbačena je preko 10 metara. Tragovi kočenja su duži od 20 metara. Motor mora da išao preko 100 na sat. Imamo svedoke iz golfa koji je stajao na pešačkom kada su čuli da se motor približava. Jel, motor je prešao u suprotnu traku, valjda s namerom da ih zaobiđe, i tek tada je počeo da koče, a onda je vozač potpuno izgubio kontrolu nad vozilom i pao. Tako da je bukvalno pokosio devojku na pešačku. Kako za Boga. Ulica je skroz ravni prelaz. Osjetljen je novo asfalt cu. Samo neko pijan ili nesposoban da vozi bi uradio tako nešto. Ovi iz golfa kažu da su videli dvojicu kako beže u onom pravcu tamo. Nisu imali kacige, a jedan je ozbiljno šepao. Pa ne mogu da daju neki opis? Pa tek od prilike zbog udaljenosti nisu mogli jasno da vide likove, ali činilo im se da su mlađi. Dvojica mladih. Upravo, kolega. Sad verujete da ovde nečeg ima. Razumete me što ću vam kažem? Za sada možemo samo da pretpostavimo da su ove dve priče povezane. Pa i ne baš, zato što kolega, u motoru je ključ, što znači da nije nasilno upaljen, jel? Gotovo sam siguran da se odmah... Još neki tragovi na motoru, otisci prstiju. Ima nešto malo tragova krvi na asfaltu, ali novih otisaka prstiju nema. Ranac nam je jedini dokaz ukoliko možemo da ga dovedemo u vezu s ovim. A možemo. Trebalo bi ispitati ponovo komšije ujutru. Da vidimo da li neko nešto video ili čuo. Za sada imamo samo motor i devojku u životnoj opasnosti. Misliš da je mrtav? Ne znam. Možda. Ubili smo. Ako je mrtva, ti si ubio. Ja sam samo sedeo pozadi. U tom slučaju ja sam eventualno svedok ubistva. No živa je, bre, imao mi dobre lekare. Možda i ti imaš, ona sigurno nema. A otkud ti znaš, nisi je ni videla? Malo ko u ovoj rupi, odnosno ovih grada, ima privatne lekare kao ti. Dobro, šta ćemo sad? Sad stvarno bežimo.
Kako to misliš stvarno? Mislim tako da nema nazad. Više nije avantura da matorci brinu. Sad je game over. A gledaj, gdje sam ja zabavio? Šta tražiš? Telefon, daj mi, jesam ti dao ja malo pre, da? Daj mi telefon, molim! Bacili smo ga pre nego što... Zašto smo ga bacili? Šta će ti sad telefon? Daj mi telefon, daj mi telefon! Šta će ti sad? Daj mi telefon, hoću da zovem kući. Šta ćeš kući? Šta ćeš kući? Hoćeš da kažeš tati da si... Da si otlačkao kuću? Da si ukrao motor? Da nećeš možda da kažeš i da si pregazio devojku? Aleksa, zaboravi da je išta bilo. Mi možemo i sami da se snađemo, pa zato smo i krenuli. Obećavam da nikome nikada neću reći šta se noćas dogodilo. Sad ti, Aleksa, ajde. Obećaj. Obećao. Biće sve okej, vidjet ćeš. Samo da malo odspavam. Doći. Spavaj. Brate, ti si mene poveo samo zbog para, a? Nije istina. Ne znam, šalim se, nego samo nisam mogao da uzmem više, razumeš? A šta, ti nemaš svoj štek? Treba imeti apetit siromaha da bi uživao u bogatstvu. A? A to moj čan stalno govori. Brate, a šta bi ti radio da imaš mnogo para? I apetit bogataš? Da. Pa, šta bi radio? Pa, kupio bih mami baš veliku kuću da je izvučemo odande. Tada bi sve bilo drugačije. Tada bi sigurno i po komšiluku pričala da sam njen sin. I, kupio bih iguanu. Iguane su baš skupe. I akvarijum, naravno, da je držim tu. I još 100 kila gumenih bombona, Sony PlayStation, kompjuter, napravio bih ogroman bazen i pozvao celo društvo tu. I jako skupa kola, naravno. Brate, ja sam pobegao od svega toga. I znaš šta? A? Bolje bi bilo da ja nasedim pare tvog čaleta nego ti. Brate, a gdje je tebi čale? Spavaj, Aleksa. Ko zna ko je ta devojka? Bio sam tamo, video sam sopstvenim očima. Hajde, Aleksa, da se ne izmišljam još više. Da ti pozovem roditelje. Jel te to strah da te ne kazne što si pobegao pa sad izmišljaš? Sedi. Da bar izmišljam, kažem vam, mi smo to uradili. A gde ovaj drugi? Ne znam, valjda se do sad probudio, ali ja više nisam mogao da izdržim i morao sam da dođem i da priznam sve. A što on je došao? Pa ne znam, čak mi je naterao da obećam da neću nikome ništa da kažem. Ali osjećao bih se odvratno i nikada sebi ne bi mogao da oprostim tako nešto, razumete? Dakle, ti si sedeo pozadi. Da. Vukašin je vozio, znate, mislim, ja sam krenuo sa njim samo da ga ne pustim samog. Sve vreme sam mu vikao da stane, da se vratim, ali on uopšte nije slušao. Ne znam, nikad ga nisam vidio takvog.
A znate, kad smo pojačali kuću, ja sam samo držao stražu. Sigurno ste pronašli njegov ranac unutra, zaboravi ga. Mislim, ja nisam želeo ništa od svega ovoga. I onda kad mu je pala ta glupa ideja s tim motorom na pamet, ja sam odmah bio protiv, pa taj motor može skoro 300 km na sat. Pa ste vi hteli da isprobate odmah pola potencijala. Jurili ste 150 km, upušteni s lanca. On nije navikao da razmišlja o posledicama. Ja jesam, razumete? Mislim, mi smo potpuno na svet. A što si ti onda pošao sa njima? Pa ste nije... Pa različite svete i... Delikvent, to cijela škola zna. Ja. Da... Ne verujem ti, Aleksa. Gledaš me u oči i lažeš. A verujte mi! Mislim, ja nisam taj tip, ja nikad nisam pravio probleme, pa znate, mislim... Da. A je ti taj tvoj... dobri... drug delikvent rekao zašto je pobegao od kuće? Pa ne znam, valjda zbog cijele te situacije s majkom. Tog dana, kad ste pobegli, Vukašin je trebao ponovo u popravni dom. Zato je pobegao. Pa zato je on mene terao da ja trpam sve pare i zlata u ranac i uopšte nisam i znao da on treba da se... Da trpaš stvari u ranac. Pa se mi si rekao da si ti čuvao stražu. Da nego kad mu slušao sam se... Ti ćeš lepo da prespavaš ovde i da razmisliš šta se tačno desilo. Ujutru kad se probudiš, hoću da mi prepričaš sve od reči do reči. I bolje bi bilo da i Vukašin ispriča istu priču. A do tad ostaješ ovde. Ovde, u zatvoru? Ti bih hotel. Nemam ja šta da razmislim. Pozovite vi lepo mog Ćaleta i on će sve da vam objasni. Začepi. Nemam ja... Začepi! Začepi! Znam ja dobro ko si ti i ko ti je Ćale. Ali to ne znači da ovde možeš da mi mažeš oči i ti izigravaš Ćalete. Znam ja dobro šta se ovde desilo. Zbog tebe i Vukašina Milica Savić u kritičnom stanju. To je bila Milica? Milica. Ide sa tobom i Vukašinom u školu. Zato sad polazi i spremi se za sutra. Svaki korak koji ste napravili, hoću da mi prepričaš. Ja sam znao da si takva drukara, nikad reč s tobom u životu ne bih progovorio. Slušaj, brate, slušaj, veruj mi, sve sam smislio, pazi, samo treba da uskladimo priče, kapiraš, uskladu će nas ispitivati odvojeno i da ne bi bilo, razumeš? Brate, i da nisam došao u policiju, već bi te do sad našli ili bi se sam radio, pošto nemaš gde da budeš. Slušaj, brate, ja samo hoću da ti pomognu, razumeš? Tako što će svi da misle da je Milica zbog mene ostala bez noge. Šta pričaš? Ja neću ništa, nisi čuo! Inspektor mi je malo pre rekao da se Milica izvukla, ali su morali da joj odseku nogu koju si ti udario, Aleksandre, kazio si je! Tiši, to nije istina, yes, je. Yes. Milica će da bude dobro, slušaj, mislim, ja nisam puno kazio. Grmi se, varaš. Brate, slušaj, mene će Ćale da ubije ako sazna da sam ja kriv. Samo treba da priznaš. A i ti si bio na tom motoru, Burazeru. Ali ti si vozio, Aleksa. A i ti si uživao i tebi je bilo zabavno. Ti si kriv, a ne ja, i ne pokušavaj da mu ubediš da nije tako. Brate, a ko će ikada ti poveruje da sam ja ukroj vozio taj motor, a? Ne budi lud, čoveče. Samo treba da priznaš moj čovječ. Si ti normalan, neću da robim zbog nečega. Čoveče, kako ne razumeš? Manje je šteta ako ti priznaš, razumeš? To će svi da zaborave za par nedelja, ovako će da bude skandal. Pa zaboravit će na tebi do sledećih izbora. Kako ne shvataš? Majka neće moći u oči da me pogleda. Slušaj, Ule. Brate. Ne mogu to da uradim Ćaletu, kapiraš? Sve što je do sad uradio, sve će upropastiti. Ajde, Aleksa, izlazi, došao je otac po tebe.
A ja? Šta ti? Pa kad ću ja da izađem? Kući ne ideš ni u kom slučaju. Aleksa? Slušaj, Derle, to što ste uradili je užasna stvar. Da ste moji, noge bih vam polomio. A niste. Slušaj, ne uništili ste život jedne nedužne devojke koja se našla tu kada je vama dvojici dumalo da se i živite, jel? Sad ona svako jutro, kad se probudi negde mogla sama da ustane, pomisliće na vas. Svaki mesec, kada ne bude mogla sama peške do škole, pomisliće na vas. Svaku godinu koju provede u kolicima, pomisliće na vas. Je li to jasno? Jasno. Ne bi ja baš rekao da jeste. Ajmo sad iz početka. Pa što ne pitate Aleksu, je li njemu jasno? To je bila njegova ideja! Slušaj, ne sme nigde da procuri da je mali Pajić umešan u ovo, je to jasno? Otec je nadomak da postane načelnik opštine. Kupio nekoliko fabrika, zaposlio tolike ljude, organizovao humanitarne akcije. A ne možemo tek tako. A ja ostajem ovde zato što moja mama nije kupovala fabrike. Ostaješ ovde jer je tvoj ranac pronađen na mestu krađe. Osumnjičen si za krađu motora i izazivanje teške saobraćajne nesreće. Ali Aleksa, jeste... Slušaj, mama, izvući ćeš se samo zahvaljujući treba da radiš tačno onako kako ti ja kažem. Te ćeš dobiješ malo kasnije, sad. Ali ja nisam kriv! Ne znam ja ko je kriv, to još treba da se dokaže sigurno. Ali ja nisam kriv! Ćao ljudi, ja sam Aleksa i... Ćao ljudi, ja sam Aleksa i evo ga konačno moj novi video. Za početak želim da vam zahvalim što smo na prošlom vlogu prešli 5000 lajkova. Kao što već znate, proteklih nedelja sam bio glavni svedok na suđenju Vukašinu Stanisavljeviću. I suđenje je završeno. Sada mogu da kažem da je krivac kažnjen i da je pravda zadovoljena. Vukašin će biti ponovo poslat u popravni dom, što je u ovakvim slučajima najbolje rešenje. Verujem da vam je drago što ovo čujete, ali meni nije ni malo lako. Milica i ja smo izašli na prvi dejt te večeri i... Govorila mi kako će da zapali za Milano i kako su tamo revi i vrhi, kako će sad karijera da je krene. Radovala se. I ja sam se radovao, znate, i onda se pojavio Vukašin na svom motoru i danje sve već znate. Krivac jeste kažnjen, pravda jeste zadovoljena, ali Milićini snovi o manekenskoj karijeri su se završili pre nego što je uopšte dobila priliku da ih ostvari. Ljudi moji, to tako nije fair.